U suštini problem svakog solo travelera je taj što mora da setupuje više setupa, kameru za fotografiju, kameru za snimanje, scena, kadar, mic i sve ostalo. Ja sad tu imam kameru za fotkanje, postavio sam kameru za snimanje, kamera za fotkanje je 10 sekundi. Idemo sada da opalimo fotku. I kad god počnem nešto da radim, kao po običaju, uvijek se nađe neko pametan da nešto smeta, da nešto dobaci, da nešto objasni. I najčešće pitanje je, šta to radiš? Jel to slikaš? Ne slikam, rođak, ne snimam, pravim domaću pastu na ruke. Gdje sam počeo snimat, neko dođe da me nešto pita. Ali eto, da vidimo sad kakva je ispala ova fotografija. Ok, mislim da je ok, osim što su ti likovi iza tamo koji mi smetaju i kvarim fotku. Ali eto, sve u svemu, to su neke najveće boljke solo putovanja.